sloganom Grad u kome godine imaju budućnost, na Beogradskom sajmu održava se sajam za treće doba. Ova manifestacija treba da doprinese da se kvalitet života najstarijih unapredi, da se čuju mnoge pogodnosti koje daju gradska preduzeća za koje mnogi i ne znaju, da se proveri zdravlje, dobiju pa i finansijski i pravni saveti. O svemu tome razgovaramo sa našim gostima, Doroteja Mrkić, penzionerka, a sa nama je i Nataša Stanisavljević, gradska sekretarka za socijalnu zaštitu. Dobro jutro, dobar dan dame i dobro nam došle. Dobro jutro, hvala što ste nas pozvali. Evo, ja ću da krenem od naše gošće Doroteje. Šta biste vi pitali? Šta vas najviše zanima? Šta vas najviše, da kažemo, muči? Pa ne muči me ništa. Bravo. Pa to je divan odgovor. Bravo. Da, ja baš sam jutro se rekla u GSP-u, u prevozu, ima jedna parola. Kaže, sve što hoćeš, to i možeš. Znači, vi sve što hoćete, to i možete. Jeste. Ja sam od 94. u penziji i koristim sve te blagodeti koje grad pruža za penzionere. Počev od druženja, od pozorišnih predstava, izlazaka, izleta, obilazaka. Upoznala sam Srbiju kako sam došla u penziju. A da li zaista, da kažemo, i svi oni koji su u penziji, kao gospođa Doroteja, znaju šta sve mogu da iskoriste u tom, kako ga mi zovemo, trećem dobu? Hvala pre svega vama, hvala RTS-u, naravno, što uvijek imate vremena za naše teme. To je naš koncept aktivnog starenja. I to je negde nešto što, evo, poslednjih nekoliko godina radimo u Beogradu, a to je taj koncept samog aktivnog starenja kako bi penzioneri kojih ima preko 400.000, znači 408.000 samo u Beogradu, imali svoje mesto za njih, znači koje postoji samo u Beogradu, aktivnosti, znači sve nešto što je podređeno njihovom načinu života, ali opet sa druge strane mi se trudimo da tu uvek budu i neki paketi, da budu popusti i zato je, sećate se, i pokrenuta senior kartica koju sad već koristi preko 250.000 penzionere u Beogradu, znači gde ste putem nje uspeli da spojite veliki broj preduzeća i naravno nama je najvažnije da sam odlazak u penziju za ljude, znači ne znači da treba da prestanu sa nekim načinom života koji su do tada vodili i zato se i trudimo da negde izvedemo ljude iz kuće, borimo se protiv usamljenosti, jer negde kada smo i pričali, to je najveći problem starosti, jeste sama ta usamljenost i zato i stalno se trudimo da imamo nove ovakve programe i manifestacije, jer stvarno mislimo na naše najstarije sugrađane. I da se druže. I da se oni druže i kako da što kvalitetnije provedu vreme u Beogradu. Da, Doroteja, za vas iz onoga što ste nam rekli zvuči kao da je život tek počeo kad ste otišli u penziju s obzirom na to sve što ste mogli da doživite. Da, idem na sve te manifestacije koje se nude, to su besplatne, vrlo osmišljene i sa svake odem zadovoljna i pričam i pozivam, ali tu bi se požalila da nemam taj odziv, nekako su umrtvljeni, neće da krenu, ne i onda ja uvek kažem pa dođite da vidite, da se družite, da što kaže krenite i za svakog čoška ćete naći nešto što možete videti, što možete koristiti i biti zadovoljan i otići kući i o tome razmišljati i lijepo zaspati. To je već novo pogledu i novo bogatstvo, a to isto mogu sutra i preko sutra svi oni koji vas ne poslušaju. Evo da kažemo, da apelujemo da dođu na ovaj sajam i da pitaju sve što ih interesuje. Također mogu i da se prekontrolišu, mogu da postavljaju pitanje farmaceutima. Šta ih sve očekuje sutra i preko sutra? Znači sutra i preko sutra od 10 do 17 časova sajam treće dobra, hala 5 Beogradskog sajma. Ono što je najvažnije, ulaz je besplatan. Preko 2000 kvadrata, znači na preko 2000 kvadrata se nalazi sajamski prostor, preko 60 izlagača će biti i ovo je, moramo da kažemo, prvi sajam za penzionere u Srbiji, prvi sajam u regionu i sada već najveći regionalni sajam. Tako da nam je drago da smo mi to pokrenuli 2014. godine. Da, šesti je sad po redu. Da, šesti po redu. Baš smo se sad malo podsjećali 2014. godine kada smo krenuli. To je bilo u prostoru holu Sava centra i bilo je dosta manje. Ja se sećam i sećam se baš odziva naših najstarijih sugrađana koliko su svi bili oduševljeni. Tako da iz godine u godinu, kažemo sad je najveći, dođite, dragi penzioneri, dođite da pitate sve što ste od uvek hteli da pitate. Pre svega bit će naša sva gradska javna preduzeća.
preduzeća sa određenom ponudom koja se tiče penzionera, znači od infostana, od elektrana, od gradske čistoće. Naravno, naši penzioneri uvek imaju pitanje za njih, tako da ih zato pozivamo, dođite, sve što vam nije jasno, slobodno pitajte, tu se nalaze i predložite nešto. I predložite. Predložite šta bi želeli, šta biste želeli gradske opštine, ali naravno, tu će biti i doktori Gradskog zavoda za javno zdravlje, Zavoda za gerontologiju, znači sa merenjem pritiska, sa savjetima o zdravlju, savjetima o ishrani. I ono što je negde najvažnije, mi smo godinama najpopularnija manifestacija bila deo programa, jeste izbor za Mi sajma. Ove godine imamo izbor prvi put, znači za Mistera sajma. Imamo i veliko takmičenje u plesu gde se takmiči preko 30 parova, ali tu će moći naravno da saznaju i o besplatnim časovima plesa, fotografije, dekopaža. I gde mogu i preko godine dolaziti na ples, da se druže, da igraju. Možete vi biti u nekoj od ovih kategorija možda? Hoćete se prijaviti za nešto? Pa nisam se ništa... Ima još vremena do sutra. Dogovorit ćemo se. Pomenuli smo u najavi da će pored zdravstvenih pregleda penzioneri i svi koji se tako osjećaju moći da dobiju i važne pravne i finansijske savete. Pričali smo malo čas sa gostom iz Narodne banke Srbije. I koji nisu penzioneri, koji su građani Beograda, okoline, slobodno nek dođu, nek prošetaju, nek uživaju malo. Da, znači, kažem, preko 60 izlagača, tu će naravno pored biti i komercijalnih izlagača, ali ono što je najvažnije, znači, moći će da dobijaju savete, ljudi se negdje i pripremaju za taj neki odlazak u penziju. Znači, imaju pitanja kolika će biti, kada će krenuti. Znači, sve te, naravno, će se nalaziti od izlagača do osiguravača, znači, od osiguravajućih kuća, ali ono što je negdje najvažnije jeste, znači, same gradske opštine i zbog te pravne pomoći, i zbog svega negdje što im je potrebno. Tako da mi iz godine u godinu anketiramo naše penzionere i negde uvek pitamo šta je ono što biste želeli, šta ove godine nije bilo, šta biste želeli da bude prošle godine, šta nije bilo prošle godine, želite sledeće. Tako da se zato iz godine u godinu i širi ovaj sajam i negde naravno sve što oni žele na nama je da to i omogućimo, naravno koliko možemo do sada smo mogli, jer to nam govori, prošle godine ga je posetilo 25.000 ljudi. Da, voli bismo ove godine da oborimo rekord. Šta biste vi pitali, šta vas interesuje najviše i da kažem i vaše prijatelje? Možda smeštaj, pošto idu godine, recimo za neki smeštaj u dom penzionera, jer to je neminovno. Hteli mi ili ne, to dolazi. I onda bi to trebalo da budu te cene pristupačne našim penzijama. Jesu li sada pristupačne? Mislim da nisu. Jel to može da se promeni? To je ono definitivno na čemu to naravno kolege iz Ministarstva rada će vam naravno i objasniti, ali ono na čemu država radi i jeste da pomogne kada je u pitanju subvencionisane smeštaje. Koliko znam, protekle dve godine Ministarstvo rada je isprovelo tendere koje se ticalo, znači, subvencionisane cene smeštaja u privatnim domovima, obzirom da u državnim već duže vreme postoje. Ali ono što je dobra stvar, znači, sutra će se nama biti i, znači, predstavnici Centra za socijalni rad, tako da bilo kakva aktivnost smeštaja, to ljudi moraju da znaju, znači, bilo kakva usluga socijalne zaštite uvek kreće od Centra za socijalni rad. Da, biti radnici Centra za socijalni rad, bit će mnogobrojni i privatni domovi, tako da naravno sutra i sem onog dela, kako mi kažemo, imamo izložbeni deo, imamo taj deo gde se takmiče, gde se druže, gde je ples, gde je igra, imamo znači gde su komercijalni izlagači, ali imamo znači veliki štand grada, sekretarijata za socijalnu zaštitu, naravno gde će svi stručni radnici pružati sve one informacije koje su potrebne oko usluga socijalne zaštite, kao što je pomoć u kući, kao što su klubovi za penzionere, kao što je senior kartica, kao što je Centar za socijalni rad, sa svim onim uslugama koje je Centar za socijalni rad, gde građani podnose zahteve za svoje prava, jer to je negde i najvažnije sutrašnji sajam i naravno sutra i preko sutra jeste da negde i informišemo što više ljude o njihovim pravima, kako na najjednostavniji način mogu da ih ostvare, a mi kao grad naravno smo tu podrška za sve ono što bi oni želeli da mogu što jednostavnije da ostvari, jer smo naravno servis građana. Dakle, sutra i preko sutra, Hala 5 Beogradskog sajma. Hala 5 Beogradskog sajma, pitajte sve što vas interesuje, pokušajte da rešite probleme, dileme. Evo, Doroteja je pravi, da kažemo, primer toga. Hvala vam još jednom i vama još mnogo putovanja. Vidim da uživate u tome. Hvala lepa, baš uživam. Hvala. Hvala vam.